To je vreme za terapeuta, ja toliko... Jel vidiš nekad da je stvarno, da to što vi radite, da je potrebna i podrška terapeuta? Jedno ni slučaju drugo, koliko sam shvatila. Apsolutno. I znaš šta, za mnogi procese, ti dođeš na meditaciju i aktivira se nešto i ti kažeš šta ću sad s ovim? Ja mogu do jedne granice, ali nekada vidimo da nije reč za intervenciju u smislu konstelacije ili energetskog isceljenja. Reč je za otvaranje procesa koji treba da traje. To je uloga terapeuta. I baš je važno. Baš je važno jer prosto to te sprema za neku drugu fazu. Dosta ljudi koji kod mene su u zajednici ili završimo konstelacije, na primjer kada radimo sa traumom, kad dođemo na porodičnim konstelacijama, kad se pojavi velika trauma koja izađe, da je nismo svesni, vrlo je važno da se nastavi s terapijom. I mnoge stvari znamo, ali mislimo kao to je normalno, to nije tako, samo su me tukli, kao nije to tako svakoga. To je kao i kad znaš da imaš neku bolest. Kad imaš neki problem, ideš kod lekara da se lečeš. To samo saznanje nije rješenje. Apsolutno. Ali je dobro da si ga otkrio. Bez tog otkrivanja ne možemo ništa.